Kad budeš stigo, javi se. Polako, daj, polako. I ne nervira. Pa vidi. Pa vidi. Vrati, ajde, dobro, daj, čak. Ne znam, nisam zvala, neću mi zovem nikad. Ajde, Bog, daj, čak.
Aha. A na koja kako ide na rate? Kreditnu karticu, da. A dobro, sad sam htjela da ti kažem kako se zove. Dobro, šta da radiš, šta ima još novo? A što ti si bio zvao Sreći kada dođe po tebe? Ne, ali inače. Da poslije njega on bi došao. A dobro, nije ni bitno, nema se ne biraš. Volite uvozi sve. I tako. Aha. A dobro, važi. Tako. A dobro, ali gdje ćeš sa Nite, kad se okej? A, pa dobro, onda važi. Ajde, budim te volite. Ajde, tako. Ćao.
Dobrnica. Nisam, neću mi da zovem. Ako se javi, javila se, ako se ne javi, idem kući, gotovo. Imam 56, nego me, brate, boli pozadnje, ono što sam ti pokazala za lopaticu, ne mogu podignem ruku da sam. A? Ne znam šta je. Ne znam, ajde, bubi ti kačeva. A bolestan sam, brate, pa ništa, ajde. Ceo dan, znaš kad sam jutro ustala, nisam stala ni minut. Ajde, bubi, ajde, hvala. Ćao, čao.
Nema ništa su kofer, to sam ja dala od njih bila. Odnela sam ja to od njih. Je znaš? Halo? Pa da. Pa dala sam ti ja to. Pa da. Ono treba utopta. Pa kaže mami da misli na neki su svi predavaju. Nije ni bitno. Bože, sačuvaj Bože. Luda kuća. Imam još jednu četvrtinu. Ne i tako. Pa dobro, idite vi do Keranije i Barski zbog svega, kako se zove, no ne ljuti se što se, pa vidjet ćemo se tamo utorak, ćemo biti zajedno u sredu, razumeš? Da, jaka stvar. Daš, čućemo se mi još sutra pa ćemo se dogovoriti, jel da? Baš, može, super. Tako, važno će, ajde, pozdravi Dekija. I kaži ti Slobi da si ti to meni ništa, kaži te otarek u sobu tamo za balakaj ga da ti pokaže životinje i tako to i knjigu životinje na njegovom noćnom stočiću je. I nek ti pokaže makaze, nek makaze na gdje je televizor, ne prva, ne druga, nego treća polica. Ona gdje stoje Sašina fascikla, vidjet ćeš. Tako, ajde, čujemo se, ajde, ča. Dakle, stvarno tvoj sin je narođeno ko nije naravno. Zove me sad, mama, pa gdje je onaj? Halo. Što? Ne podnos. To je ti luda. A za kad mi treba to? Pa bre, uzmi, ako mu to treba u ponedeljak, mislim na ko tamo kliničko, možda se nađemo negde, razumeš? Ako je ono sirče ili to. Vaš. Pa vaš. Pa nisi uzeo jebiti kad ne možeš kad ti iznerviraju, rekao.